Dobrodošli na EasyPass, platformu gdje možete pronaći profesora iz svih školskih predmeta i stranih jezika i lako zakazati privatni čas. Sada ću vam pokazati u par jednostavnih koraka kako da zakažete čas na EasyPass platformi. Prvo, posetite našu web stranicu easypass.rs. U glavnom filteru odaberite predmet iz kog su vam potrebni privatni časovi i dobit ćete listu svih dostupnih profesora tog predmeta. I za još bolju i precizniju pretragu koristite filtere. Pogledajte biografiju profesora i komentare prethodnih učenika kako biste doneli najbolju odluku. Kada pronađete idealnog profesora, ostaje još samo jedan korak. Kliknite na kalendar i pogledajte sve dostupne termine označene zelenom bojom. Zatim odaberite trajanje 45 ili 90 minuta. Kada izaberete, preostaje vam da samo kliknete na dugme Zakaži čas. Ukoliko nemate nalog na EasyPassu, pratite sledeće korake. Kada odaberete svoj idealan termin i kliknete na dugme Zakaži čas, pojavit će se ovaj prozorčić. Kliknite na opciju Registruj se. Potrebno je samo da popunite svoje ime, prezime, mail i da kreirate sigurnu lozinku. I naravno, odaberite da li zakazujete čas za sebe ili za svoje dete. Ako želite dodatnu ažurnost, možete uneti broj telefona i dobijeti SMS podsjetnike o zakazanim časovima. Kada završite sa popunjavanjem, kliknite na dugme Uloguj se i zakaži čas u donjem desnom uglu. Još samo jedan korak i spremni ste. Odmah zatim proverite svoj mail i verifikujte. Ako mail za verifikaciju nije u inboxu, proverite spam, deo sa neželjenom poštom. Nakon što profesor prihvati vaš zahtev, dobit ćete automatski mail sa linkom ka času. Sve što je potrebno da uradite jeste da kliknete na link u dogovoreno vreme, dozvolite korišćenje mikrofona i kamere i bit ćete na času. Lepo učite! Vidimo se na času!